Vježba broj 3. Ra, ri, ru. Ze, zi, zu. Ar, ize, dezi. Rudi. U vježbi broj 3 upoznajemo se sa harfovima z, koje izgovaramo kao naše bosansko z, i harfom r, koji se može izgovarati na dva načina: krupno i tanko. Krupno izgovaramo kada iznad slova r dođe fetha i damma, pa ćemo napraviti usne kao da želimo reći o, a kazat ćemo ro, ra, ru. I možemo izgovoriti tanko kada ispod njega dođe kesra, ri, dari, ru, idura, zarza, daruza, urda, duridu, zara, zarudin. Zaruzara, zudrazu, azdaru, izdararu, raza, dirzu, azaza, irzaru.